Zato mi taj razgovor nikako ne da mira. A prostite, ko ste vi, gospodine? Ja sam njegov brat, Milenko. Ja, tako sam i mislila, nevjerovatno ličite na njega. Hvala vam najljepše. Da je Budimir živ, on bi bio veoma srećan da vas ugosti u svom domu. Bio je veliki zaljubljenik i zarobljenik u vaš program. Znao je često da se našali. Kada umrem, sahranite me sa daljinskim upravljačem. Ja, bio je to divan čovjek. Divan partner, pouzdan roditelj. Vi to najbolje znate. O, da. Čovjek i prijatelj je drugačina na koga ste uvijek mogli da se oslonite. Da je bio bez mana, nije. Bio je pušio, ali nije preterivao. Ne. Izvinite, jel ova kamera sad snima? Snima? Ali ja mogu i da ugasim ako vam smeta, gospodine. Pa ne, nema problema, samo vi radite svoj posao, ja se odlično držim. Da li biste imali da poručite nešto našim gledalcima? Pa šta bi ja mogao da poručim? Pa kao na primjer kako da napredimo naš program? Pa šta ja znam? Na primjer, ja bi uveo više emisija sa naukom i naučnim sadržajem. To ovom narodu najviše treba. A ne samo da bistri o politici i fudbalu. Vrlo interesantan predlog, razmotrit ćemo ga s dužim poštovanjem. Mene bi naročito interesovalo dokle se stiglo u istraživanjima o ljudskoj reinkarnaciji. Reinkarnaciji? Da. I koga su od naših velikih vojskovođa odlikovale moje dvije najveće osobine? Oštroumnost i hrabrost. Naravno, to bi i pokojnog Budimira veoma interesovalo. Budimire, zvali mi svog preduzeća. Budimire, zvali mi s preduzeća. Šta je? Ko je zvao? Šta su zvali? Šta hoće? Rekli su da će oni snositi troškove sahrane. Kakve sahrane? Čije sahrane? I što si obukla tu crninu? Jao, sad. Nema ništa da me pričaš. Samo mi reci vreme i mesto. Na Orlovači, sutra u 3 popodne. Odlično. Jesi izabrala kovčeg? Jesam. Rešili da plate onaj najskuplji. Nisu mi dali stana za života, sad se otvorili za kovčeg. Imaš li neku želju? Imam Besu, neću nikakvih govorancija. I Ljubče i par kolega s posla, to je sve. Jesi rekla Ljubče? Nisam još. Molim te polako Sanje, znaš koliko je osjetljivo. Je li diplomirao, ima kakvi novosti? Ma nema ga da se javi. Sva se tresem, što od njega, što od tebe. Da me ne shvatiš pogrešno. Budimire, trebalo bi da se obriješ. Pripremila sam ti sve u kupatilu, evo ja sam ti opeglala ovo tvoje posebno odelo za sve. To se mora se. Ti treba pomoć, možeš sam. Ne treba, sam se rodio, sam ću i napočinjem da se spremim. Htjela sam da ti kažem nešto, Budimire. Da čujem. Nešto što verovatno nisi znao. Kad smo se svađali, kad ti onako u ljutnji poleti ruka, ko što i priliči pravom muškarcu. Ja sam te volela. I uvek ću te voleti, da znaš. Nijedan neće moći da zauzme tvoje mesto. Jel? To ti je moj odgovor na ono od juče. Baš ti hvala, Desanka, sad ću na miru moći da počivam. Šalivđijo, to sam od uvek volela kod tebe. Sve okrećeš na šalu.
Gotovo je s tim, Desanka, nema više tvoga Budimira. Ostala je samo uspomena na njih. Uspomena. Ona će mi najviše značiti u dugim zimskim večerima posebno. Evo već vidim Edmonton, Eju prve pahulje, minus udario, a nema moga Budimira da zajedno gledamo nacionalnog geografiju. To si najviše voleo. O, kako sam bila ponosna na tebe. Sve što se tiče nauke i naučnih istraživanja, a naročito onoga što ti kažeš, nedokučivosti tajne ljudskog postojanja. Evo kako je to pametno. Nedokučiva je tvoja inteligencija, Desanka. Ispuni mi posljednju želju i prestani da naklapaš o stvarima o kojima nemaš pojma. Pusti me bar mrtvog na miru. A ti za mene nisi mrtav, Budice moj, sve dok ovako mogu s tobom da razgovaram. Moći ćemo tako da razgovaramo sve dok se ne sazna prava istina moga ubistva, Desanka. Prava istina? Pa zar to nije učinio profesor Simonović? Jeste, Desanka, on je. Bez sumnje, ali zbog čega je to učinio? To tek treba da vidimo. Tu nešto smrdi, opasno smrdi, Deso. Pa šta smrdi, Budice moj? Samo nauka može to da je objasni, Desanka. Ni ja, ni ti, niko drugi, samo nauka. Ne razumem ti se, ja u to glupa sam, priznajem. Baš ti hvala, a ja mislio da si ti pametan. Pa kali te priče, sumnjičakuma, koje to ne mogu oživeti. Misli na sebi i na svoje zdravlje. A? Svini, nikako se naviknem. Pa i mrtvo mi se podsmeni. Baš ti dušu opsteže. Nisam namerno. Nikad ti je laka crna zemlja, junače moj. Ko je? Slušaj, ne znam. Ajde, idi ti iz domaćeg čovjeka, ajde. Javili na televiziji. Oma šta su javili? Javili su da si ti meni živ i zdrav. Živ i zdrav? Ma, živ i zdrav, jeste. Budimir. Ma to je neka greška. Ma nije greška, Budice, joj. A taman sam ti bilo prešalila. Budo, pa to je sve bila skrivena kamera. Ona novinarka plava šmizla što sam tako lepo ugostio ovde. E pa ona ti je sve zakuvala. Videla je svađu između tebe i profesora i rešila da o tome napravi emisiju. Reality skrivenu kameru, Budice moj. Skrivena kamera, Skrivena kamera, da mogu kako sam se smela kad se predstavljao kod tvoj brat Milenko.
Pa reši sve najlepše o seriji, mi što ne znam da nađem Milenku, tako glupo ime. Kako mi se zove brat Desanka, ovaj zadnji iz Vancouvera? Zaboravila sam, oči mu nisam videla, šta ću? Skrivena kamera. Ma da, bilo, ne ponovilo se, pusti to, joj. Ja sam naravno sve vreme znala o čemu se radi, ali dobro sad, ajde. Deso, i to malo mozga što si imala, i to su ti pobili. Što, šta sam ja kriva? Snila baba šta je bilo. Ti misliš da je meni drago što me taj ludak ucmijeko, jeli? Ko da ja nemam pametnija posla da ga izviram budalu i ko nekog mrtvaka. Čitav život čekam 5 minuta u ovaj moment da odmorim dušom, da uživam u baštici, u tim unučićima. Ti misliš da se meni čepnulo odjednom da umire? Pa dobro, mislila sam, rekli ljudi pa porekli, šta si ti sad požurio da se saranjuješ? Ono nisam ja požurio da se saranjujem, nego su oni požurili da zataškaju celu stvar, Deso. A čim oni neće da zataškaju celu stvar, tu nešto ne valja, Deso. Pa šta je onda, progovori, kako je moguće, si mrtava i znaš ko da si živ, progovori! Šta je, smeta ti što mrda, jeli? Onda to mene ne muči više još 100 puta. Živa, svi misle da sam hodam po ovom stanu ko utvara. No kad se god pogledam ovo, gledalo, same kosti, nigde mesa, kurnice i mesa. Šta je to? Pa neko sam ubacio kroz vrat. Čitulja iz politike. Juu, pa kako si ispao ovo, Budimir, ja to uopšte ne prepoznajem. Deso, ja sam bar mislio da ti oči radi. Juu, pa uopšte nisi ti. Pa ima i drugi mrtvaca u ovom gradu, si mene, Deso. Vidi, profesor Simonović Aleksa. Ubica Budimira Životića. Glavom i bradom. Umro pre 2 godine, zamisli. Pa čekaj, pa ko ti je ovo posle, ja uopšte ne razumem. Ima i neka poruka. Dragi naš Budimire, s velikim uzbuđenjem te gledamo na televiziji. Navijamo svim srcem za tebe i podržavamo te u tvojoj iskrenoj borbi da otkriješ prave uzroke tvojeg ubistva. To sigurno nije učinio pokojni profesor Simonović, koga smo lično poznavali i koji je bio mnogo fin čovjek. Nadamo se da će ti ova informacija pomoći da istragu ne povedeš u pogrešnom pravcu. Veliki pozdrav i puno poljubaca, zauvek tvoje. Čistačice sa Filovskog. Oprosti im, Bože, ne znaju šta radi. Sad će ispasti da je ovo mrtava, ja da sam živ. I još mi šalju poruke preko nekih čistačica. Samo nek probaju da dođu na sahranu, oči ću im iskopati. Samo polako, mila moja, to oni hoće da nas bune pa da nas lakše razbucaju. Ne smemo nasvesti na njihove provokacije. Sam znala mi da znaš da je filozofski. Grobar, šta hoće? Šta je? Pa šta je? Ej! Pa dawaj! Maš napolje! Maš napolje! Napolje! Napolje!
sponzora. Krema za negu lica da malo ispravite da vaše bore. Pa baš vam hvala. Tretman za kozmetički u salonu koji vi izberete. Pa baš vam hvala. Naravno, jesti ulošci. A pa šta će mi to? Knjiga našeg poznatog pesnika, Željke Sulavera, sa posvetom. O, moj omiljeni Supaver, E pa baš vam hvala, niste trebali, ajde. Sad daj tu kesu, ajde. Tako. Pa niste trebali, ajde. Znate, mi želimo na protagonistima naših emisija da ostanemo u lepom sećanju. Pa niste trebali, najzad i mene neko da se seti, ajde. Mi smo upoznati da tokom snimanja, pogotovo nakon snimanja, može da doći do neprijatnih situacija. Ma ajde, molimo, šta ima tu neprijatno, da je to što mi je umro čovek, ali aj, to i nije tako strašno. Znate, mi žene tek kad postanemo udovice, mi shvatimo na kakvom smo gubitku bile dok smo bile u srećnom braku. Gospođe Životić, znate, ja se posebno osjećam odgovornom zbog specifičnosti ove emisije, znate sve ove igrarije. Evo prvo što bi naši gledalci trebali da znaju je šta mislimo pra ovom slučaju, eto, dok je bio živ nisam smela ni da pisnem. Gospođe Životić. Evo recimo to da Budimir nikad ne bi bio to što jeste da nije bilo mene. Mislim da je sad trenutak. Dezala sam ga iz mrtvih i dok je bio živ, a kamoli sad kad je mrtav. Bog da na dušu. Gospođe Životić, vaš muž nije mrtav. Molim? Kako mi razgovaraš sa mnom? Mislim da je sada trenutak da našim gledalcima jasno i glasno kažete to kako ih ne bismo više zamajavali. Ma šta radite? Vi čas kažete jedno, čas drugo. I šta hoćeš od mene? Ceo život krpim. Moj muž je mrtav! Nije. Ma mrtav je! Kako nije, jeste. I šta hoćeš od mene? Ceo život kuvam, perem, peglam, krpim njegove usrane gaće i čarape. Trpim uvrede kad se nacvrcam vrati kući. Sad kad je najzad došao mojih 5 minuta, ti ga ne vadiš iz usta. Ko da ja nisam bitna. Ko da ja nemam šta da kažem našim gledalcima. Sad me pitaš koja mi je omiljena boja. Šta sam u horoskopu? Ti zapela Budimir pa Budimir. Ni mrtav mi ne da mira. Ako nije crko da Bog da. Gospodine Životiću. O šta je vama, devojko? Kako vas je lepo vidjeti živog i zdravog. Pa naravno, ne daj Bože da je drugačije. Vidite da niste bili u pravu. Ko bi moga brata Milenka onda sahranio? Čim sam čuo na satelitu, požurio sam da ga dostojno ispratim. Milenko. Vi mene pravite ludom. Vi mene pravite ludom. On je živ. Mrtav! Živ. A šta mi? Šta je bi? A si je lepo prevario Milenka. Šta je bi Snajka? Snajka? Pa Snajka nisi mi valjda tetka. Milen! Da. Ajde Budimire, mnogo sam otanjila sa živcem. Ne više. Snajka, nije vreme za zajebanciju, znaš. Dug je put bio. Bolje mi uspi nešto da popijem da se okrepi. Ma kakav put, Budimire, zar nisi skoknuo po cigare do trafika? Kakve cigare, ženo, ja sam prije 30 godina prestao da pušim. Pa ti to ozbiljno. Pa nema tvoga Budimira, nek ti je jasno. Šta ti je? Joj, devere, izvini, molim te, sedi. Ajde, sedi. Od kako je umro, Budimir mi se priviđa na svakom koraku. Pa da popiješ nešto. Hoću, Snajka, jel imaš onu našu Srbijanku? Jao, šljiva. Jao, šljiva. Baš ličite. Ajde. Ajde, slavom, Snajka. Pa kako se živi u ovoj našoj Srbijici, Snajka? Ja sam mislio da ste odavno svi pocrkali. Samo što nismo, devere, sad ćemo. Evo, Budimirova plata je mala je svakog 32. u mesecu. Da mi nema doblena što prodajem kod komšije stakloreca, pocrkali bismo odavno. Ma nije moguće. Šta? Pa da baš toliko ličite. A to ste i Budimir. A to ste i Budimir, prepoznajem nosinu. Ajde!
Čeliče. Ma kako ti ne razumiješ da oni ovo sad sve snimaju? Pa ko? Ova televizija. Pa kako snima? O kamerom, gdje je so kamerom? Nije kamera, ja je ne vidim, ova iska. Skrivena kamera, gdje je... Ona mala čim je ušla, ona je sve to sakrila. Tu je nek... Misliš? Oprostite, dragi gledalci. Desanka još ne shvata da se ovdje radi o skrivenome kameri. Nemojte da je zameri. Ma nije ona kriva. Krivo je ovo vrijeme u kome živimo. Tu čovjek nema dovoljno da jede. Ode u banku, uzme kredita, banka uzme crno ispod nokta. Baš kada moramo da gledamo europske gradove i sve prognoze za njih. Pa šta nam onda drugo preostaje, dragi gledalci, nego da buljimo ove TV ekrane i gutamo ono što nam oni, odnosno mi, kao najgledanija kuća, svaki dan servira. Samo, kao neko ko se malo bolje razumije ovu situaciju, moram da vam kažem da nije mesto i vreme smijehu i šalu. Zato vas molim da ostanete sa nama ukućanima do sudnjega časa, kako biste saznali pravu i jedinu istinu o smrti Budimira Životića, radnika gradskog saobraćajnog preduzeća, koje se dogodilo u našem gradu prije 2 dana. Do tada vas srdačno pozdravljam i molim vam, ostanite uz naš program. Sad ide EPP. A onda najnovije vesti. Ne menjajte kanal. Ljubav je to, ne pitaj mene ti što, na nebu mesec je žut, moj mili sreća ti bud. Na nebu mesec je žut, moj mili sreća ti bud. Želim ti laku noć, da ćeš mi ikad doći, ponovo u naš raj, zar stiže nestanak kraj, ponovo u naš raj, zar stiže nestanak kraj, za ime sveta da li ima za mene mesta u tim očima, za ime sveta da li važe reći što ljubljeni kaže, za ime sveta da li ima za mene mesta u tim očima, za ime sveta da li važe reći što ljubljeni kaže. Čista desetka. Profani pali u nesvest. I što je najvažnije, Alenka nije trudna. A gdje si to sine, na televiziji sigurno, jel? Kakva televizija? Rekla mi Lenka pre pola sata. Onda ona čula na televiziji. Kakva te televizija stopala? Rekla mi Lenka, da on zna. Nije trudna. Šta? Šta će ovo ovdje? Kako to izgledate ko mladenci iz nemog filma? Molim? Skrivena kamera. Neko nas snima, a? Ko nas snima? I zašto bi nas? Pa lepo si rekao, skrivena kamera, tupsone jedne. Vidi se što će misli ovaj narod što nas Vidi gleda. mene, mnogo lepo zajedala. Mnogo lepo me zajedala, jel tako? Oprostite, dragi gledalci. Evo, on je uvek bio fino, vaspitano dete i nikad nije psovao, verujte. I ja sam iznenađena i evo sada ću ga izgrditi. Evo ti ne mangupe jedan bezobraz, da se s mesta prestao da psuješ. Oprostite, dragi gledalci, od kako je čuo da će postane otac, sam se ono što se kaže poremetio. Ovo bre, ženo, koliko puta treba da kažu, Lenka nije trudna, šuštiš. Kako pričaš to s majkom? Nemoj da me blisko gledaci, oduzimam. Ma kad si ti nju shvatao ozbiljno? I kada je nešto pametno rekla? Nema
vašeg godina ću morat ću sve da vam priznam. Evo, ja ću njemu da kažem sve. Kada se lažno predstavljaš kao tvoj brat Milenko, da ne izlaziš iz ovog očega, i da ti ništa više ne verujem. Deso, pa ne može čovjek ni dvije rahitične koze da ti ostavi. Jeste. Ja sve vreme znala o čemu se radi, a kao mene vidi. Evo, sad ću ja da kažem, ljubče si, da ti mamo kaže. Sve u redu, shvatio sam. Dođi, budi. Ma dođi kad ti kažu, ajde budi. Živ si, jebi ga, nemoj da praviš budaloci. Živ si. Lenki Čale stvarno umro od srčnog udara prije 2 godine. Lenka ti se puno izvinjava i šalije ti bezbroj poljubav. Lenka. Da, Lenka. Deso, znaš ti neku Lenku? A nemam pojma ko je. Ljubče sine, stvarno ga pretera, kriješ i ko zbije noge. Nikako da je upoznamo. A evo sad ćemo mi to pretaviti. Tu je ona, sve će biti u redu, sad ja da vedem. Da, Gdje je ona? ispred vrata. Pa kako ostavi dete ispred vrata? Kako se... Ma ajde uvodi što ne reče spremim ručak. Plašio sam se vaše reakcije. Ti se neko plašiš, kolju jedan, ajde vodi. Ajde. Ovo je Lenka. Dobar dan. Lenka Simonović. Mi smo se naravno već upoznali. O da, vi ste nas sa televizije. Vi ste se upoznali sa mojim bratom Milenkom. Samo da vam kažem da je moj tata bio vrlo duhovit čovjek. I ne bi nam zamjerio što smo koristili njegovo ime. A i onako moja familija zdušno navija za vas, Budimire. Ljubče, dođi vam. Ljubče, dođi vam. Jel bre, jel može ovo da se briše kad se snime? Pošto bi rekao nešto nije baš za javnost. Izgleda da ne može. Zbog velikog interesovanja jutro sve ide uživo. Uživo. Ne šta da ti kaže. Samo momena sve će. Evo. Ja mislim da je to tako od jutros. Gleda nas cijela nacija trenutno. Uživo smo u programu. I šta da ti kažem, izvini, ali situacija uopšte nije tako loša. Trenutno uživa veću popularnost od predsjednika Republike. Spremi malo ovu sobu, jel misli naš kao liči? Ajde, požuri. Dragi gledalci, ako još uvijek niste shvatili, Lenka i ja, autori ove emisije, odlučili smo da se pojavimo u programu direktno i da pokušamo da spasimo ono što se spasiti može. Da, Lenka jeste toga jutra bila u inkriminisanom autobusu. I da, ja sam joj javio kad će isti ući moj otac. I da, kamerman jeste igrao ulogu Lenkinog oca Simonovića. I kako to već biva sa našom prepametnom narodnom milicijom, čim je vez puštena u etar, on je odmah uhapšen, sproveden u centralni zatvor, tamo zadržan sve dok nismo demantovali vez. Ali to nije ono najgore. Ono najgore tek sledi. Ja jesam u dogovoru sa producentom ove emisije postavio kameru na stranu i neopaženo iznosio materijal. Sve dok program ovog jutra nije krenuo uživo, emisija dostigla fantastičnu gledanost. A Budimir Životić, to jest moj otac, postao apsolutni heroj nacije. Varao sam te, lagao te, pravio budalu od tebe. I moram da ti kažem, iz dubine moje napečene duše, da mi nije nimalo žao. Ovo je nagrada za tebe, a ne kazna. Ti si savršeni primjer medijskog zombija, koga bi poželjela svaka vlast, svaka vlada, svaka politika. Tvoj idiotska slava ti je potpuno popila mozak, na osnovu čega je moj diplomski rad danas učin čistom 10. Vjerovao ti ili ne, ali u ovom momentu 70% gledalaca veruje da si ti zaista mrtav. Zato, to je opasna brojka. Zato te molim da ovdje i sada... 70%? Pa nije to nešto moglo dogoditi. Da uputiš poziv za stručnu sahranu kako bi mi i ovih 30% ubedili u ono što ti zaista veruješ.
Uopće, nismo se tako dogovorili. Mi smo ljubavi, a ovo je jače od mene. Moram da mu naplatim za sve ono što meni je pružio u životu. Ako ne prekineš s ovim, ja napuštam emisiju. Izdrži još malo.